Vi ste Šekspira obradili na jedan drugačiji način, prateći zapravo sporedne likove u njegovim knjigama. Da. Kao što je prošla godina bila godina Milanskog edikta, a ova godina godina Velikog rata, a osim toga to je jedna ružna i da kažem ružna slika čoveka i psihologije čoveka, jer koji uvek nepromišljeno uskače u neke konflikte koji se možda nekom velikom voljom i razumom mogu izbeći, tako je ova godina, hoću da vam kažem, i godina Šekspira. Malo se zna, jel te, da je 1564. Jel, Šekspir rođen, 1616. odmah da ga sahranimo, jel te, i to je u celom svetu, jel te, pošto su njegova dela nadživala generacije i nadživeće, vidite koji, na svim pozorišnim daskama sveta igra, ekranizovane su na televiziji, na velikom ekranu, tako se cijela godina obeležava, negde više, negde manje. Nema veze koja je sredina, zaista Šekspiru treba posvetiti pažnju. Zašto? Iz mnogo, mnogo razloga, a ja ću možda samo par reći. Prvo je njegov fantastičan, ogroman jezik, fantastična, neverovatno pronicljiva i tačna psihološka obrada karaktera. Znači, čovjek je mogao da ode na mesec, čovjek je mogao da u tehničkom smislu napreduje do samih zvezda, ali u suštini čovjek se nije promijenio. I to je ono što je veliko. Znate, uvijek je lako posmatrati, bez obzira koliko vi njegovi navodno 37 dela koje mu se pripisuju, koliko god dela vi njemu da pripisuje glavnim likovima, ne znam, znamo za Lira, znamo za Hamleta, da dilema biti, ne biti i tako dalje. Ali čoveka i svakog, pa i onog najviše te vlasti čine u stvari okolina i ljudi koji ga okružuju. Često puta, pozitivno ili negativno, dobro ili što je loše, zavisi od tih sporednih likova u stvari šta će čovek misliti. Imate ljude koji su sposobni da vas navuku na zlo, da nas nagovore, imate ljudi koji su sposobni da vas izvuku iz neke lične situacije. Sve to čini i bliže osvetljava glavni lik dela. Zato su mene tako ti sporedni likovi. Jer su zaista, znate, ako je neko jako pronicljiv, bez obzira da li je dobar čovek ili u svemu traži da izvuče ličnu korist, on uvek nešto radi iz nekog razloga i utiče na onog glavnog lika oko sebe. U svim sferama života, u svim epohama, u svim društvenim, što kažem. Praktično nema sporednih uloga. Svi igramo na neki način glavne uloge. I volimo. Ako sam vam dobro razumio. I jako. I volimo, znate, salon, kako je, ja sam jednom u nekim novinama, nekom tabloidu prošlo, ono što me oduševilo, jedan sam uvijek bio na nekim fotografijama. Znate što je dole pisalo? Važno je biti među važnjima. Čovjek shvati u životu.